Zdravo, dragi slušatelji. Evo nas opet u šestoj epizodi podcasta Diftong. Kao što čujete, odnosno kao što ne čujete, Nikole i dalje nema, kasni na posao, tako da možda na vašu sreću ili nesreću ja ću biti današnji vaš domaćin. Mada ipak, da, evo, stiže Nikola, džabe ste se nadali. Kao i ja, ipak ćemo, ajde, počeo sam, ajde, pozdravi naše slušatelje. Dobar dan, dobro večer, dobro jutro svima, kako god nas slušate. Pa pazi, ovaj dan danas smo baš imali bonžitu. O, bonžita, hvala. Nije o bonžita, ovo neki kopir. Profi. Profi bonžita. Ne, današnji dan je baš nekako, uvek kad snimamo Diftong je se provalio neki odvratan dan. Da, i ne snima mi se. Mislim da će budem jako depresivan. Dobro, imamo zanimljivog gosta, iskreno. Da, imamo ozbiljnog gosta. Da je to bolja reč, pošto za svaku kažemo da je zanimljiv. Da, ovo je ozbiljno. Ovo je ozbiljno jedan gost koji će vjerovatno pokrenuti dosta zanimljivih tema. Ja bar verujem da hoće, koliko ga poznajem, verujem da će to tako i da bude. Da. Ali, jesi rekao dok nisam bio tu, šta ti se izdešavalo u životu sad? Ili ja da te odem? Pa hajde, odaj ako hoćeš baš. Ovako, dva bitna događaja. Primio AstraZeneca. Tako je, cijepio se. Čipova, pošto ova... Da, britanska, on sad kreće radi za NSX. Bill Gates je radio to, nešto lagao u vakcinu, koliko znam. Pa dobro, tako da, znači sad je agent. Pazi, meni je skroz sad u glavi, ja kad se zapisam s ljudima, ja ne šaljem poruku, na Messenger, ne znam, ja u Wordu sve kucam, i šaljem dokumente. Da, šalješ dokumente. Da, a druga bitna stvar, Fiće... Mnogo važnije. Da, Fiće, konačno, ajde da kažemo, stvarno, to je vrhunac. Ispiškio je kamen iz bubrega. Ispiškio sam kamen. Pa pazi, ja u stvari nisam ni bio svestan toga, a zapravo kad sam bio juče na kontroli na ultrazvuku, kamen koji sam imao s leve strane, doktorka kaže to više nema. Jer ako kako, pa jesi pio čaj, jer ko ja sam stvarno, pošto sam koristio neke specijalne čajeve, bio sam uporan i tako dalje, tako dalje. Osjetio sam jedan dan sumnjivu reakciju prilikom okrenja, moram priznati, neću zalazim dalje u to. Tako da, eto, postao sam tetka jednog prelepog kamena iz bubrega, tako da, si ga čuo? Ma nemam pojma, nisam bio ni svestan, on je vjerojatno ko zna gde sad negdje u tako da, ali moram priznati da mi nedostaje. Nedostaje mi tu taj bol jutarnji, ta patnja. Možda ga je Zeneca izbacio. Viš što nisam razmišljao. Sad umjesto njega imaš čip. Da, sad je tu čip. E, pa pazi, mesto je samo za jedno. Da. Sad je čip je tu. Šta imaš, imam čip na bubregu. Da. Dobro, mislim da smo postali degutantni. Otišao je samo predavno. Treba još više da pričamo zapravo o ovakve stvari. Možda je to zanimljivo. Pa dobro, moramo se osvrnemo. Sad uvek ljudi nas kritikuju kad pričamo o filologiji, kritikuju kad pričamo o ovom filološkom fakultetu srpskoj književnosti. Sad kad smo krenuli se bavimo malo medicinom, što će naš gost, siguran sam. Zapravo, dobro si i šlagor dao. Zašto mi ovu emisiju pravimo? E pa da, ova emisija zapravo. Ja imam jedan veliki pozdrav i za Kuša, i za Jakšu, i za sve ETF-ovce koji su, ja ih razumem, slušajući naše prethodne epizode, govorili da prosto u nekom trenutku moraju da izgase emisiju jer ne razumaju te naše interne fore na filološkom fakultetu, književnosti, 05, 06, 01, srbisti, opšta književnosti. Ne, živite što ja jedem. No, samo si majstor, ja ću vam pričati. Da li ne razumaju te neke fore? E sad, evo, zbog vas... Današnja emisija posvećena ETF-u, prirodnjačkim nekim tim sferama i tako dalje, tehničkim fakultetima, možda budemo i tako malo precizniji, tako da smo odlučili ovo emisiju. Nečim što naši jadni mozgovi ne mogu nikada shvatiti. Ne možemo da shvarimo i zato smo vjerojatno puni predrasude. Pazi, mi imamo predrasude prema njima, oni su, ne znam, ovakvi, onakvi, nemaju života. Ne možemo da im pariramo znanjem, tako da im pariramo kao prozivom i uvijek. Da, kao, vi ne izlazite nigde, samo znate za zbirku, samo znate za labove, projekte, ovo, ono, završavate u roku i tako dalje. Ali šalu na stranu, stvarno imam dosta drugara, dosta prijatelja koje pozdravljam ovim putem i naravno i moje cimere, i Andre, i Kovače, i Kuša, i Jakšu, i Gojka, i Dika, i Sava, i sve vas koji možda ste nekad i pokušali da slušate ovu emisiju. Evo, ovu posvećujemo... Ovo posvećujemo vama. Znaš, kao da su, Bože prosti, znaš, kao sećanje na, pa sad nabrojimo ove ETF-ovce sve. Ovo bi si ljudi završili fakultet, sad rade ozbiljni ljudi, razumeš, mi se ovde kao absolventi sprdamo po fakultetu, još uvijek snijamo podcast i tako dalje. Ozbiljni ljudi, nema šta tu. Tako da ovu emisiju ćemo posvetiti toj nekoj sferi, pa s toga ide moje pitanje, Niđo, jesi li ti, kako ti stojiš sa matematikom, fizikom?
po hemijom, ne znam. Ja sam bio Vukovac u osnovnoj školi i razredna mi je bila matematičarka. I kapirao sam je i sećam se prvo predavanje iz matematike, prvi čas matematike u srednjoj školi sam bio u zonu šta je ovo. Kako da, od srednje škole sam zamrzio matematiku. Ima jedan događaj, ja i moj drugar Uroš Bajić, čuveni Baja, ti si ga i upoznao. Da, Baja. Radimo popravni, pazi, znači sudbina nam se rešava tu četvrta godina, mi imamo kečeve, ne znam šta radimo. I da nam ona kao neki, dobili smo opet keca neko i sad da izvučemo ocenu, radimo popravni, onaj kontrolni, pazi, nas dvojica. A ono, kontrolni je stvoren za debile, znaš, ono kao, samo ajde da prođemo. Sedimo mi u prvoj klupi. I ona nam daje, još hoće dve različite grupe da nam da. Mi rekao, dajte, profesor, kako znate da ćemo prepišati, molimo, dajte. Da, neku foru smo mi se istimo kao molimo, dajte jednu grupu lakšu vamo tamo i dobijemo mi dva kontrolna, ista. I sad, Baj sedi levo od mene, a ja sedim do zida. Znači, to je onaj red prvi kad sam u učenicu. I ja prepisujem, to jest, meni govori drugarica iza mene, ja pišem, ona zna matematiku, ja naravno ne, a Bajić prepisuje od mene, znači, iz druge ruke. I uglavnom, to lepo prođe i sad dođe kraj zadatka, treba samo dva broja da se saberu, ja kao okej, mogu dalje sam. Ja prepisujem i ogranim se ka Bajiću. Bajić čeka mene da saberem dva broja. Toliko znao je da saberem, a mrzelo ga. Očeka mene. Tako da sam kuburio dosta sa matematikom. Da. Dobro mi išla geometrija, ovo sve ostalo, to je meni nešto neshvatljivo. Da. Ne znam, ja sam antitalenat, stvarno, evo Andro mi je držao časove, malte ne neke privatne, tako kažem, pokazivo mi je pripremio za kontrolne. Ti bi svi mogući koji ja znam, Darko naš, da, francuski, ti si imao nekog drugara koji ti nije predavao nešto? Da, nije predavao, mislim, ajde, francuski pisao mi teme, ono kao, pišem temu na francuskom, ono, dalje od bonjoura, nisam i je n'appelle, nisam otišao, je fais du ski, à la mer, to zna. Ali, stvarno sam antitalenat za to, mučio sam se nekako, ono, dobro mi ide te neke računske operacije i to, ali ono kao, to ne mogu prepišem nekom talentu, ko, to svi ono koji su malo više radili u osnovnoj školi. To ne, konobarski onaj talent za samiranje. Ne, baš to. Ili onaj, duše nisam nikad igrao rulet, ali ono, ljudi koji igraju rulet, oni imaju stvarno ovaj... Za kombinatorike. Da, puta. E, kombinatorika mi je dobro išla. To mi je okej išlo. Tako da šta znam, ono, fiziku nisam kontao, tu treba malo se skontao, razumeš, moraš malo znaš neke stvari, primaš neku formulu opet, ali to mi je slabo, hemija tek, ono, to i ne računa menzom, to ne zna nešto, što ne daj Bože nikome, ali ovaj, nemam pojma, baš nekako mi to nije išlo, ali milo mi je kad vidim, pogotovo ove moje, da stvarno ovaj, lepo to rade, da su zaista i talentovani za to, mora biti talentovan. Mislim, potrebno je to rada, ali moraš da imaš žicu. Moraš imaš te kliker, znaš kako kažu. Te proradi kliker za te stvari. E, on ima kliker, znaš. On ima kliker. To sve tako da. Ali dobro, da mi ne bismo dalje mnogo o tome pričali. Prelazimo na gosta. Gost će, verujem, mnogo toga da nam kaže o tome, o nekim drugim stvarima, tako da se udavim u nastavku programa. Da, ako se Filip ne udavi sa Bonžitom, čućete šta ima naš gost da kaže na sve ove teme. Tako je. I kao što smo najavili, sad idemo kao sledeće stajalište, tehnički fakulteti. Tako je, da. Sada tu stajemo kod tehničkih fakulteta, kao što smo nešto i nagovestili u prvom delu emisije. I naš današnji gost, naravno naš prijatelj, to se podrazumeva, već vam je potpuno jasno kroz ovih pet emisija da moramo imati nekog ko je nama blizak, u ovom slučaju meni. Da. Lično blizak prijatelj, mada i ti ga poznaješ neko vreme. Mi smo se upoznali u oblaku pantalona. Da, posle sve tako krenuli do studenjak i tako dalje, ali da skratim priču, da najavim, naš današnji gost, zaista jedan sjajan momak, razmišljam se, ne, zaista sjajan momak, veliki profesionalac, diplomirani inženjer elektrotehnike Ilija Tanasković. Hvala puno, munci. Samo se razumem, ovo profesionalac ne znači da mi plaćate ovo, čista ne misli publika. Ne, a pazi, to ovde može doći, ja kažem, i Lady Gaga, ali ne može da očekuje da će dobiti nešto, tako da... Može ona nama da nas finansira, ali ne može, kako se zove, da traži od nas neke sad finansijske sredstva, što smo... Ne može ono kao karte. Sad ide ono naše kukumačenje, ljudi, verujte, mi ovo radimo za džabe. Da. Verujte, ja od ovog nemam ništa.
A onda dođe neko, izvini, onda dođe neko i kaže, e, ali ovo ti ide u CV. Da, jako ti je dobro za CV. Za CV, ovo ti je vrhunska stvar. Da. Jeste. Dobro, šalo na stranu. Ića, hvala ti što si došao. Šalo na stranu, da, ovaj... Hvala, bolje vas našao. Drago mi je da si ovde. Mnogo je predrasuda na našem fakultetu o tome, zato što mi zaista smatramo, pa kao i svaki fakultet, pa kao i vi, eto, vi, kad kažem vi, ETF-ovci, elektrotehnički fakultet, opšte tehnički fakulteti, i imamo neku vrstu predrasuda o tome da ste vi ljudi koji, eto, samo znate da gledate u brojeve, zbirke, da se kasnije zaposlite i da samo vodite računa o tome koliko ćete zaraditi keša. E pa sad, jesu to stvarno predrasude ili si ti i tvoji drugari u stvari potpuno jedna druga generacija i neko ko možda ne čini baš tako kao što sve to izgleda. Pa, kakva su tvoje iskustva? Zašto pisao ETF? Znaš kako, predrasude, jel te su utemeljene nekim realnim činjenicama koje postoji, ima to donekle tačno, ali ono, ne treba isključivati svaku ličnost pojedinačnu u suštini. Ja sam ETF upisao zato što sam uvek imao sklonosti prema tim prirodnim naukama kao matematika, fizika i tako dalje. Onda sam se dugo sam se dvoumio između ETF-a i fizike i onda nekako dugo sam razmišljao oko toga, nekako sam prelomio na ETF, jer mi je tu donekle bilo, imate neke prakse, nešto ti ćeš napraviti, ćeš nešto da vidiš, razumeš što će da radi, neće biti čisto ili teoretisanje i tako to. U suštini to me ono glavno što me odvuklo ka ETF-u. A čuo sam, ljudi kažu da je fizika kao teža, a od ETF-a se bolje živi, pa kao, koja je to logika? Šta sad, možeš budiš luda, upišeš fiziku ili kako to ide? Pa ne znam šta ti kažem, od ETF-a se stvarno dobro živi, bar sam ja tako čuo. Nisi još ovaj osjetio da svoje koje... Još nema. Ajde ovako sad, ja moram te prekinati sad i da kažem jednu stvar. Neposredno pred početak snimanja ove emisije, ti si dobio mail sa ugovorom i sa potvrdom da si primljen na posao. Jest. I to je jedna ozbiljna stvar, zato što si zaista dugo odlazio na razgovore za taj posao, trudio si se, stalo ti je bilo da dobiješ baš taj posao, koliko sam ja upućen, i evo neposredno pred snimanje ove emisije, svi smo nekako euforični ovde, i prosto, ako možeš, podeli šta je to. U suštini, da, ja sam se zaposlio u toj firmi koja će se baviti tom biomedicinom, to jest nekim vezom između medicine i ETF-a, i to mi je nekako bio cilj. Ja sam ja tu radio diplomski, radio sam master, sad radim na tu temu, nekako mi je, to mi je materija bila, mislim, neću da lažem, gledao sam ja i sa strane nešto, jer mnogo je mala još to oblast kod nas, nema tu toliko i firmi, nema toliko poslova da se nađe, ali to mi je donekle bila negde želja, kao znam da postoji ta firma, kad bi tu ušao, to bi bilo baš dobro, ali gledao sam sa strane, ili nešto treba već, no, znate, dosta ljudi kreće da radi sad, donekle malo roditelji cimaju ovo, ono, znaš, kao, a svi rade, znaš, ti si još ono tu, taj neki pritisak, ali mi je odvek bila želja da počnem to volim, razumeš, što bi radio, i sad kad sam ovo prošlo sve, tu moram pohvalim tebe, ti si imao tu dobru preporuku. To je ono, imam čovek. Da. To je ta priča bila. Ića uvek ima čovek. To je bilo. E, ali sad kad si to pomenuo, tako i nama roditelji kažu, kao, ajde bre, nešto nađi, džaba lebar, i što mi kao, hoću, ali nemam gde, šta da nađem. Ja i dušam književnost. I dalje čekam mail. Vi taj mail, ono, možda dobijemo od škole, smo dobili 30% ovaj časova, tak fonda, i da se radujemo, tako da nama je posao, onako, baš jedna misaona imenica. Reci mi, sad ovako, ok, rekao si zbog čega si upisao fakultet, pa kako funkcioniše sve to na elektrotehničkom fakultetu? Vi ste isto izgradi sa... Sa arhitekturom i građevinom. Kakvi su to ljudi? Izvini, samo pre toga, pošto je došao, kako ti se dopada, jesmo te lepo ugostili, kako ti se dopada? Da, reci, iskreno razumeo. Pazi, ja sam, prvi put sam ovde, iskreno nisam osjećao da je ovoliki fakultet, razumeš, kad si krenuo me provodiš vamo po hodnicima, pa ovde, gore, dole, razumeš, baš mi ono šokantno. A ovo što ovde radite dole, baš mi onako simpatično, pošto ja, bar ja konkretno nemam ono neki osjećaj da smo mi na faksu tako uleteli i počeli da pravimo nešto ovo, ono gdje se ono studenti angažuju da imate emisije ovo, ono, i to mi mnogo, mnogo mi se sviđa to što radite. Stvarno bih vas pohvalio u tome. Hvala, što da ti kažem. Hvala, ali nemam nikakve vajde. Opet ide ta priča. To je lepo. Lepo je to. Lepo za CV. Lepo si rekao, simpatično. Da, ništa dok ne počne neki Balkan Info, nešto tako. Ali dobro, to bi već onda bilo zaista jako gledano. Čekamo tešin mail. Da. Ali pazi, iskreno, ja ovu emisiju očekujem da ozbiljno reklamiraš
po tim stranicama i grupama elektrotehničkog fakulteta. Da, hoćeš da kažeš kako smo zapravo došli na ideju uopšte da nekog ETF-uca kao ugostimo? Podsjeti me, ne znam šta ću misliš, šta misliš, iskreno. Pozvao, znaš što sam ga zvao. Ne znaš što sam, a fala mu ugostio, znaš. Pa nije, ne, bila je poenta da malo ugostimo ljudi iz te druge branše da vidimo. Ljudi su malo, sa tih malo drugih fakulteta, još tako baš prirodnjačkih fakulteta, malo budu u fazonu. Čekaj, bre, šta ovi pričaju, zanimljivi su, ali kapiram da su zanimljivi ono kao ljudima sa filološkom, kao daj malo da mi ugostimo ovaj neko koji je sa drugog fakulteta. Da kaže nešto što nije vezano za filologiju, za jezik i već nas ljudi nekako tako etiketirali. Da, onda, ovaj samo kao pričaju. I sad samo pričamo o istim stvarima, samo sa drugim gostima, tako da. Do duše, ja sam taj komentar čuo samo od ETF-ovaca, još jednog mogu drugarati. Pa, ovi pazi. Ostali, pazi, FPN, imam drugara, imam sve. Oni kažu, slušamo. Ali pazi, zato je tu Ilija i zato sam pošao, to sam krenuo kažem, da podeliš ovo u svim ETF grupama, u onim vašim mali Diko, ne, mali signali, Diko. Mali Diko i signali, mali signali Diko, znači sve znam, pozdrav za sve, znači svim signalcima, telekomunikacijama, biologijama, znači hoću da svi na ETF-u poslušaju ovu emisiju i da posle mi niko više ne zameri. Zašto nećemo dugo stimo nikog sa ETF-a da se čuje tada, da ste vi isto od krvi mesa, da znate, mada ti si, moram priznati, onako jedan poseban primjerak. Zato što si neko... Ja nisam mogu da verujem da je on sve da. Ali dobro, nešto ću posle o tome nešto kasnije. Mnogo smo supleli sad, kad sam upoznao Iliju, Filip me je pozvao i rekao, dođi ovde, kako se zove, tu mi je došao drugar na kafu, on je došao oko tri, ja mislim. Da, da, oko tri, četiri, svaki četvrtak. Vratili smo se isto u tri. U tri, da. Mane ponoći. To su te naše kafe, mada bih si na to kasnije okrenuo, pre svega da ne bismo sad mnogo otišli daleko. Da. Reci mi, kakva je atmosfera na ETF-u, kakvi ljudi se tu sve mogu naći i zašto nema žena? Nemoj tako sad, ja sećam statistike, negdje 33% žena ima, moram priznati, ima i kako prolazi vreme sve više. Možda to ima udjela u tome što jel te kao ETF postaje komercijalan fakultet, ove priče koje smo rekli. Pa što onda ne idu na fon? fon nas preuzima opasno. Opasno preuzima, zoveš fon tamo. Ali mislim da ćete se tu opeknu dosta ili dalje. Ima i ta predrasuda, na primjer, prema fonu, kao znaš, najteže upisati. A dosta drugara koje znam sa fona, boga mi, opasna priča tamo, razumeš tu. I onda možda se i zalete tako da oko toga. Ali ETF, znaš kako, ta prva godina jeste, ja jedino bih rekao da validno je to za prvu godinu. Meni iskreno jeste bila teška, ali mi smo imali tu neku kao ekipicu malo, među kojima su momci, jel te, Andro, Kovač, Savo, Diko. Evo Andro je ovdje iza kabine, tako da ovaj pozdravljamo ga ovom prilikom. Andro je nas nije. Ne čuje nas. Ovdje smo gluvoj sobi. U suštini, mi smo se nekako tu vukli, imali tu neku kao zdravu konkurenciju, jel te, neko krene ono da uči, pa vidiš ti učivom, pomažemo se vama tamo i nekako nam je ta prva godina jeste bila napora. Ali smo izgurali i lepo je bilo to sve. Posle toga već druga i treća, četvrta, neću da lažem, stvarno nije to toliki stres kao smo pričali, tako se ono, znaš da smo mi krenuli već druga, treća, ozbiljno da izlazimo i sve to. Tako da, od ETF-a mislim da je to kao prelomna ta prva godina. To je ono, izvini, molim te, to je OET 1, OET 2, matematika 1, matematika 2. To jest. Kad preživiš, ti završaš ETF 100%, tako. Znaš kao kažu, proživljavao sam to. Kako beše, ko položi matematiku 1, matematiku 2, zna da će završiti faks, ko položi matematiku 3, zna će, kad će završiti faks. Tako neka je. Da, ima i ta neka priča. Dobro, niste možeš imati neke fore, skroz sve, da je sve dosadno tamo. To u suštini mi bacimo, svi se smijemo, ti si upadom kao, dobro, bože moj. Reci mi, pošto smo pre emisije napisali neku formulu na tabli za ovo slikanje, to je ti si napisao. Zašto je ovo? To je za Kalmanov filter. E, Andro je pisao, a on je može crto. Da, grafički crto, da. To je Kalmanov filter, to je u suštini, ljudi pričaju da znaju, tu svi niko ne zna šta to znači. To nas učeno na faksu, mi to naučimo. Kako Kal? Kalmanov filter. Kalmanov. Da. Dobro, sviđa mi se kao naziv možda nekog podcasta isto. Ono kao šta si zapamtio iz srednje škole, ono pitaju nas, kao Kalmanov, nešto malo, nešto o njoj znam. Što si na filološkom. Znaš, bavim tako sa strane malo ETF-om. Da, ali ništa, da. Dobro, Ića, znači nije baš sve tako sivo, jel? Ne, mislim, lepo je, možda još najlepše postaje negdje tu
treća, četvrta godina, kad već ono uđeš u praksu, kad već vidiš, uđeš u te laboratorije, vidiš šta se tu dešava. Tu znači opremu, imate te, te u praktiku, da, ne, kako da, se zove? Da, u suštini, lab vežbe. Ja? Lab vežbe, da, u okviru svakog predmeta. Znam, terminologiju je... Ti si bukvalno znači, bombardovan od strane pa, nas. Pa, brate, zato što živim se te funkcijima, obedujem, ono, izlazim, živim, ne, sve, mislim. Još kad dođe neki rođendan, kad se skupi ono 7-8 ETF-ovaca i fićo, mislim, ono, vidim da osjedim. Čak zamalo jednom se opečem, pa da ovaj bude malo duže s ETF-ovom vezi, ali sam na vreme ovaj... Ali sam ovaj na vreme ovaj se kapitulirao ovaj, i otišao na drugu stranu. Tako da, ovaj, dakle, praktiku... Što se kažeš, kako... posle cijelo filološkog ti sreća na ETF-u tražiš. I od tih 33% ti i jedno uzme, otkineš pati. Posle ETF-a i filološki duvam, jel? Kako ono sa jogurtom i mlekom? Posle ETF-a i filološki duvam. Pa, hoće da upišeš možda? Ovo filološki. Brate, koliko ga hvalite, ja ono jedva čekam prijemni sad. Ono, ajde, da... iskreno, bio si alumniju sad. Priznaj da si bacio oko na ovaj, da su ti se svidele neke devojke. Imamo stvarno lepe devojke. I kulturne, i fine, i vredne. To je pazi, ono... dobio si posao, sledeća žena i... Znači, sad postao tetka, ono, znaš, kao, sine, posao sad, kad će svadba, kad će da zaigra nešto, ne. Inače, smo rekli da on iz Guče kojdi. Ne, ja sam iz Čačka, ali neće da pobego, bre, iz Dragačeva. Ali nije, dobro je, da. Ali je Dragačevac, realno je Dragačevac. Jesam, Dragačevac, znači, učen. Južni deo Čačka. Da, ali, ovaj, ok, i sad ti uđeš u laboratoriju, šta sve tu možemo naći? Mislim, laboratoriju, ti, kako se zovu ti, ovaj, vaše, te prostorije? Jeste, laboratorija u suštini. Ja sam na toj katedri za signale i sisteme i sad imamo taj jedan deo koji je upravljanje, imamo i drugi deo koji ja duše više volim, to je ta neka biomedicina. E, to je zanimljivo, to se teo te pitan. Šta je to i kako si došao na ideju da se uopšte te baviš? Ja kad sam upisao fakultet, ja sam znao da ću uzmem te signale, ali znao sam da postoji taj smer, ja sam bio ubeđen da to neću upisati. Ja znaš, ja bio sam fazon, ma to mene ne interesuje. I onda je bio neki splet okolnosti, znaš, moramo da biramo predmete i kao zalomio mislim te neke kao signali sistemi organizmu, to je neka kao anatomija za inženjere. Mi rekao, kaj, ajde da probam to i svidjelo mi se, ono, lepa ideja, lepo to funkcioniše i tad mi je već ono počeo taj crv, razumeš, da krećem u tom pravcu. To ti u suštini neka kao veza između medicine i inženjerstva, da napraviš to. Urežaj pre svega. Da, u suštini realno ti kad pogledaš klasičnu medicinu ne bi ona mogla postojiti tu bez, ne znam, nekakvih skenera, ovoga, onoga koje sve to mi treba napravimo. Tu je negde naša greška kao sa ETF-a, jer to kad je počelo, to je prvo EKG aparat je napravio, prvo su lekari prelazili kod nas. Lekari su učili da budu inženjeri i pravili te urađaje, mi smo mnogo teže prelazili kod njih. To je, na primjer, i ne znam, meni je to i mnogo, mnogo zanimljiva oblast, jer nije to samo striktna medicina. Ti znaš da smo fićo, da smo mi radili i sa sportistima. Da, i ovo, ono, svašta može da se radi. U suštini, lepa je mnogo stvar. Ja sam radio sa sportistima, jer znati sam, ono, teretana, svakakih stvari ima da se dešava, tu su i povrede, ovo, ono, meni je tu bila želja da ja to za lično iskustvo zađe, malo skapiram šta se dešava, razumeš, da ne mora baš sve da bude neki steroid, razumeš, neki suplement, da to može se radi, nego nekako pomoću te male tehnike stavimo, nešto izmeriš, pogledaš, nešto popraviš, da vidiš šta se tu zapravo dešava. Jer... Znači, ti faktički hoćeš da nas priključiš na struju i onda možemo da... Jeste. Električnu stolicu koja sam žao. Ne, ali... Ovaj, ja stvarno moram da kažem da mene oduševilo to ovaj, što si se nekako preusmerio na to polje. Ja nisam ni znao da to postoji na TF uopšte taj kao smer. Čekaj, znači ti si... I samo moment. I znam da si diplomski rad radio skoro sigurno godinu dana. Tako da, si radio ta istraživanja, baš si posvećen bio tom radu i želeo si da zaista se preusmeriš i sad eto, verujemo da će dalje tvoja delatnost biti usmerena ka tome. To je, na primjer, moja preporuka, baš to sam je dobro podsjetio za diplomske. To je, na primjer, svim drugarima koji, ono, pogotovo ono mlađim, koji pričaju oko tog diplomskog, to je meni, ono, dosta tu volim da kažem, ono, uzmi nešto svoje, ali tu ti napokon, ne kaže ti fakt, znaš, to naučiš tu knjigu, rešite zadatke, dobiješ ispit, nego bukvalno imaš pravo da ti dođeš, kažeš hoću ovo, nađeš profesora koji može i on ti da odrešene ruke. Zato sam ja toliko dugo radio, jer sam ja ono profesor koji rekao ja hoću ovo i hoću tako da radim. I ona je rekla, znači ono, ja ti više nemam tu toliko, ti pomažem, ti si otišao u neku svoju stvar i onda sam lomiš glavu. To je, na primjer, drugi docimer koji danas kaže, zbog neke gluposti potrošim od 5 minuta, potrošim 4 sata. Ali ono, ti dok ne potrošiš 4 sata, ne znaš da je to glupost od 5 minuta. I to je, na primjer, mnogo lepo, ti diplomski radovi, ti master radovi, uđeš nešto što te interesuje
i bukvalno može te odvede bilo gdje, a nemaš te kao interferencije s polja, ne smeta ti niko da ti kaže to radiš, to radiš. Tako da, u suštini, jedan od razloga što sam toliko dugo radio, a poenta je bilo da vidimo kako se sportisti zamaraju, kako se zamarajemo mi koji ono, dižemo najteže kašiku, tako nešto. U suštini, da, to je bilo to mnogo... Je, ja se kažem, sjećam se toga i to je stvarno mene oduševilo, jer za sve nas i naše kolege, nekako ti diplomski master radovi su više nešto što je kao pro forme i što mi želimo da odradimo, jel? I da ovaj prosto završimo fakulteta, ti si nekako bio jedna od prvih osoba koje sam ja vidio se zaista onako posvećeno, koji je bio zaista posvećen tom radu i koliko znam to je prošlo sa najvišom ocenom i pohvalama i daljom ovaj, usmerenjem ka nekim. U suštini, to je trebalo da se nastavi malo dalje, da se radi, da se proširi krug, da mi tu imamo, na primjer, problem, to je jedna od, na primjer, mana koji je dosta ljudi, ne znam da sam to rekao malo pre, uopšte ne zna se da znaš da postoji taj deo na ETF-u kao ta biomedicina, generalni lekari ne znaju sve, ali opet ti nisi lekar i to je najveći problem. Ti nemaš pravo, tu postoje sad neke konvencije, ono, ti nemaš pravo generalno van studija, kad bi sad mi ovako dogovorili da nešto radimo, ja konkretno ne smijem ništa, ja moram da zovnem lekara, nekog da on meni da etičku dozvolu, saglasno, sve to, mnogo je tu velika procedura, ulazi u sve to i mnogo je ozbiljna stvar što govori sve to, tako da je trebalo da nastavimo dalje, ali opet u ove cele situacije ti znaš i sam, ti treba dođeš u laboratoriju da ti dođe neko, znaš da su snimanja trebala po sat vremena, da, razumeš da ti bude tu, opet je kontakt, velika cirkulacija ljudi, još ako bi ne da Bože ušao u teretanu, razumeš, tu je ono puca koliko ima ljudi, sve se, ljudi se znoje, tu je kontakta maksimalno. I onda sam to htio da izbjegnem, pa sam otišao na neku drugu stranu koja je poprilično zanimljiva, pa se nadam da ću u jednom trenutku, da li možda na kasnim studijama, da li možda ono nekim vidu nekih projekata, nastavi da se bavim time, jer mi iskreno to me dosta zanima. I dosta ljudi koji su u mom okruženju, koji se bave teretanom, sportom, je bilo to zanimljivo da vide da to postoji, razumeš, da to, da se to dešava, ti može nalepiš nešto, vidiš, wow, ono kao Mišić radi, nešto piše, nešto se pojavlja na ekranu. Tako da, za sada taj projekat stoji, ali nadam se da će ono narednih godina po dana kad se ovo završi. A recimo, jeste vi imali predavanja od nekih... da kažem, to, kada si izabrao to, da li se konsultovao sa nekim, recimo, profesorima sa medicine i to, da li si imao kontakta sa lekarima? Ne, u tom smislu nisam imao, u suštini meni nekako bilo, taj dio je dogovoren da ja odem, ono, kući net, znači neka naučna literatura, da li Google Scholar, kako već, ja sam imao nekih mjesec, dva dana da ja izvučem nekih, ne znam, desetak i nešto radova i ti čitaš, razumeš, neko ko je za to, neko ko je protiv toga, pa tražiš sve, onda sednem, odnesem to kod profesorke, prođemo kao ovo je lepo, ima ideje i sad onda ideš dalje. I u suštini cijela poenta kod toga je da ti celu tu masu radova koju imaš na startu, da li da ih opovrgneš ili da ih potvrdiš. U suštini tako na tom smislu funkcioniš. Ja sam imao ovdje dosta stvari zato što dosta smo se mi kosili u nekim stvarima, u protokolima, ovako onako, pa sam tu i još dodatno imao problema, ali u suštini mnogo lepo na kraju bilo, onda tek kad se cela priča došla, ja sam zaokružio i nekako sad imam tačnu ideju, znam gdje sam grešio i to mi je onda možda najbitniji deo koji sam imao kod ovog diploma. A ja bih se vratio malo korak unazad, ako se slažeš, i mene mnogo intrigira to, mislim, ja sam i prisustvovao tim momentima kada se sprema ispit iz ETF-a kad se sprema ispit, kad studenti ETF-a spremaju ispit, i možda nisam imao baš reprezentativne primjere, pošto moji cimeri, Andrej Kovač, su to radili ono minut do 12, tako da je to bilo meni potpuno nevjerovatno. To zaista tako je, zaista Boži dar da prosto rešavaš to, pa onda samo uzmeš birku i preletiš preko zadataka, ili stvarno mora se radi i opravdavate to da ste možda jedan najtežih fakulteta na univerzitetu. Ja mislim da nije potreban toliki dar. Treba da imaš osjećaj neki koji je relativno, može svako ko ono završio srednju školu, rada treba, a ja sam iskreno za tu prvu godinu sam stvarno radio, neke ispite sam spremao poprilično dugo, ali posle toga kasnijih godinama nije to toliko. Kad se već kod toga rekao za 5 do 12, znaš ti da je Kovač, da li jednu ocenu, mora čak dvije izgubio zbog mene na matematici 2. Okay. Ono, da, bio i večer pred ispit, ja sam ono strašno bio nervozan, tipa matematika 2, ja ga zvao na kafu, kad on kreće da uči. I onda smo mi bili, razumiješ, ono na kafi do tipa 12 do 1 i ono tišao kući, nije uradio. A da, ne daj Bože da odbije, ne daj Bože da odbije kafu. Da, mora to. Zato si ti kriv. Ja, ja si ti izgubio sam, znaš, odbio sam o sedmicu, osmicu, znaš. Kad si pomenuo ovo odnos medicine ETF-a, ti zapravo ćeš mene i Andru kao dijabetičara na neki način da lečiš sa svojim izumima, je li tako? Od prilike to je primenjena... Da, tu je poprilično dobro primenjena. U suštini,
tim nekim uređajima pokušavaš maksimalno da sprečiš neko kao, ne kao ljudsku odluku, nego da ti smanjiš mogućnost tvoje greške, ti znaš da zaboravi ovo, ono, ti u suštini pokušavaš da staviš neke milion nekih stvari koje će ti pomoći da te podsjeti, da ti oni sami regulišu, da ti rade. Mnogo je široka oblast u svetu, je to ogromno se novac ulaže u sve te stvari. Mi smo još uvijek tehnološki, nismo toliko, uglavnom kod nas se uglavnom firme bave da li prodajom, programiranjem, namještanjem, ne prave se toliko proizvodnjom, to uglavnom ide zapad, kao zapadna Europa i tako. Da. Ali u suštini to, jedan od oblasti. Da, kako sam ja skapirao, Nemačka, Amerika... Ja sam, znam, Nemačka, Amerika, znam da ima Belgija, Francuska sigurno, Belgija znam da ima isto dobro, Holandija nisam sigurno, to jest Nizozemska sad. Tako da, uglavnom zapadna Europa jaka je poprilično, i ono, ako neko hoće, uglavnom odlazi, ali Amerika je poprilično jaka. E, reci mi, Ićo, za tebe je poznato da si takozvani inventar u studentskom domu, studenjaku, koliko si godina? 5 godina? 5 godina, sad će biti, da. 4,5 godina u studenjaku. Znamo svi da ti voliš noć, voliš mrak, ti si party manija. Da, da, da. Tako da, to je možda bilo i ipak presudno da ipak tebe dovedu, a ne bilo kog drugog ETF-ovca. A samo interesantna stvar, prema što pređemo na ovaj drugi tvoj privatni život, šalim se, jel se kradu kodovi za te domaće zadatke, to je, se radi s tim stvarima? Ja ne znam o čemu ti pričaš. Čuo sam, postoji ta neka varijanta, baci mi kod, ja ću to da odradim domaći ako imam tvoj kod. Ja ne znam o tom čemu to pričaš, to možda Jakša jednom uradio da je ono prosledio svima kod, pa mi imali problem. Ne znam. Ne znaš za to, mi smo svi pošteni. Ne, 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 ispričajte priču, pošto ne znam. U suštini bilo je to, da li praktikum neki dva, bože, sačuvaj. I sad, mi smo stvarno bili katastrofa sa obavezama tu. Pa svi smo mi obavezama, ali krademo kodove, jebi ga. Ali mi smo tu nekako zajedničkim snagama napravili taj jedan kod koji je bio kod jel te naših drugara nekih. Mi smo sad... A zašto kod? Neki uređaj, neke lampice treba svetle kad prođe, neki senzor ima. A one kineske, evo. Jeste, u suštini ništa. Samo je mnogo jeftinije. Zašto si kod za to je? I sad mi dolazimo na odbranu, ulazimo tamo i ono pališ komp, jel ste? I ovaj dolazi stend i kaže... Momci, ovaj kod gledam fazon 7. Mi izlazimo, ispostavi se da je jedan od naših drugara, ako ga ovim prvim putem pozdravljam, on će se naći. Ko je? Da je on to poslao jednom liku koji je taj lik raširio svuda, razumeš? I ono fazon pola smjera imalo. Kod ima kod nas maksimalno u skriptu. Postoji taj neki animozitet među ETF-ovcima i ovim građevinarima? Kao u zgradi ima. Pazi, naš Paja, tonac nam koji nam radi, to nije sa mašinstvo, tako da pazi. Pazi, mi ni Cimer mašinac, ne, tu Damir, 5 godina smo zajedno, ovdje se okumimo. Je li istina ono kao, nije više mašinac kao što je bio, sad je ETF, kao, gledaju mašince kao da su, ne znam, posljednje rupa nasvirali, mada i Natalin dečko je mašinac, tako da, u stvari mašinac, ne smije kaže mašinac, ljuti se kad kaže mašinac. Mašinski inženjer. Jer mašinski inženjer, to je, tako da, Dobili smo potvrdu klimanjem glavom. A pazi, moj deda je studirao mašinski fakultet, kada je bio... Kad je nekad bio taj mašinski nešto. Da, bio nešto. A znaš zašto je? Mašinski je dalje dobar. Znaš zašto je? Dobar fakultet, ljudi, ja treba Tek su posle sagradili tu gdje piše mašinski na ETF-u, bukvalno imaš ovako na zidu mašinski, tu sad prodaju sandvič. Ovdje nekad žive mašinac, da. Tako da. I kako se vi sad slažete sa tim, drugi, treći sprat gore? Mi imamo ono, baš malo kontakta, pošto imamo neke prostorije gore, na kom je to treći, četvrti sprat, već ne znam. Imamo neke male prostorije tu i onda bukvalno u prolazu, ali mnogo veći animozitet ima između nas, naprimjer, nas i fona, ni nas i pravnog. Kao fon, razumeš, tu negde. To ti ono, znaš, kao mi mnogo učimo, pa sad ćemo nađemo opravdanje što mi mnogo učimo, pa kao eto, fon nam je tu, znaš, kao fon je ono. Mislim... Pa dobro, pričali smo mi o fonu, oni jadni od tih menadžerijada ne mogu ni da uče, mislim. A to, dobro, organizijade, menadžerijade. Menadžerijade, karaoke večeri, kafana jedna, druga, treća, peta, apsolventske večeri, 6 puta, ono. Case study. A dobro, oni tu se treniraju, razumeš, ono.
Oni stvarno ono, kao najprimenjeniji. Šta se danas traži, to je na formu. A ovi arhitektura, jesu to crvenokose, zelenokose? E, znaš kako, ima pravilo na ETF-u, ono, prvih 14 dana, ono, kad počne godina, brucoškinju na arhitekturi, možeš nađeš normalno prvih 14 dana i onda jedno dolazi neka boja kose, razumeš, nešto, Bože, sačuvaj. Da, se duva gore na trećem spratu, puši, tipa, ne znam, pušilo pije. Pušilo se dosta na tim stepenicama, ovaj, ali misliš nešto kao branili, pa ono, znaš, kao povisu. Šta im je dobra? Da. Oni uzmu i ovaj naprave, ne znam, ono, maketu nečega i tu se uđu u maketu i puše. Oni stavu, ali jesu. Ali to mi je stvarno mnogo ono kad vidim ljude koji to nivo posvećenosti, razumeš, ti u gradskom prevozu koji mi idemo, razumeš, on gdje si jako zbičen uz one babi i dede, a oni koji idu sa još onim nekim kućicama, onim lenjirima, ono, ja stvarno respekt za ljude. To je blok 5 i ono, da. Blok 12, pošto ona velika. Jedno je moj burazer sreo jednog tipa u busu, isto je neki nije nosio makete, ali je nosio neke velike nacrte, znaš. Mm-hmm. A u tom trenutku je tipa januar i znaš ono, što je period u godine kada je u busevima ona bljuzga, ono, tipo je sve ispalo. Ja mislim da je ostavio u busu. Da. Moj brat Andrej je na arhitekturi, Driška, on ne, znači moram da poštem taj fakultet, tako da dobro, nećete ništa loše. Ostaćemo politički korektni. Dobro, ne ide nam ništa, neću Nikola ovaj. Dobro, ništa, ajde da se vratimo. E, manje, evo ja slušam vas preko slušnica. Ja znam da ste vi ovaj, momčići iz zapadne Srbije da volite vičete. Malo smanjite ovo. Kovača video, razumeš, kad je noge zaigrao. Ja sam vidio Kovača kada je skočio ovaj... kada je razbio policu ono, na žurki paticu. On je stao na stolicu, na policu, tako? Ja sam gledao u tom trenutku, on je stao na stolicu, a rukom se držao za policu. I onda se stolica polomila i on je povukao sve. On je povukao i policu. Srećom posljednji dan baš u Patrisu. Tako da, taj Patris je... Prošla džisačica tako da smo bili mirni. Taj Patris je, ti znaš i sam, najjača stvar. To je bila treća godina, ja mislim. Mi smo imali SAO 2. I to se završava i mi ono, znaš, kao ono zbunjena deca, razumeš, ono ko nevine mare, kao Kovač. Brate, aj na kafu, znaš, i mi stvarno mislimo ćemo mi otići na kafu. I mi odemo na kafu. Pa to je tako što se upoznali. Znači, to je stvarno tako bilo. Znači, Ilija dođe, popije se kafa, sve uredno, popije se kafa, druženje, priča. Ali tu laptop, razumeš, otvoren, ja ono prstićima samo YouTube ovako i tačno znam šta ih gađa ih Mitar Mirić, Nesvani Zoro Mlada. I ovo Nesvani Zoro Mlada, ostavi me moja draga i ostavi paka u duši. Samo ovako, razumeš, ono tu i sad vidiš Fića koji ako otvara vadi, razumeš, rakiju tu. Mi smo vezivali, mislim, april, maj, jun, mi smo ono svaki četvrtak bili tamo. Znaš da je, ja se sjećam tačno to kad smo se upoznali ići ja, pa smo kod tebe u sobi. Sjećam se, ja smo posle otišli u Oblak, pa kod Marine u stanu. Znaš, sam ti pekim to kad su ključeve. Sa ključevima. Ja stavio ključe u cipelu. A je sjećate da ste izgubili jednog drugara? Kad je došao portir, ljudi izgubili ste drugara. A ovo nećemo da ga prozivam. Evo, ne, Kuša, pozdrav za Kuša. Kušu je tad ovaj, imao, ja mislim, on oproštaju noć i sa nama i sa alkoholom. I sa Patrisom. I sa Patrisom. Sljedeći put ga ja vidim, ono kad je bilo iseljenje doma, pije čovjek sokić. A ljudi, to je bila scena. Znači, ostali smo Fića, ja na kraju. Mislim, smo bili sami, svi su otišli tu i nas dvojica i Fićo koji ide ispred meni, rekao, brate, ključ, i on kao u fazonu, brate, ispod desne cipela, to je zimske cipele ispred ove sobe, kao ispod desne cipele, staje ključ, to mi uvijek ostavljamo. On ustao ispod cipela, zumeš, odem, budim se ujutro, zvonilo propušteni pozive Andrija, Filip, kažu, brate, gde nam je ključ? Gde vam je ključ? Kaže on, Andrija B. Blake od Benja, razumeš, on ne može zuđe. Pa tamo gde ga ostavlja, tu je. Gde ga ostavlja? Pa ispod desne cipele. Koje desne cipele? On, brat, imao prebačuju trenutce, razumeš. Da, ja se toko prebacio. On je onda ušao u sobu, a ti nisi znao da se on sutra da vraća. On da, se ranije vratio. Andro je došao nešto, i to je bilo baš rano, ne znam, tipa 7-8 ujutru, ja, mamuran, haos. Mi smo znači, se kod Marine probudili. Da, budi me, Andro, poruke, gde je ključ? Otku znam, kod portira, kod Benja, zovem Iliju, kaže Ilija u cipeli. Koji cipeli, brate, kad smo ostavili cipeli? Kaže Ilija, pa rekao si mi da uvek u cipeli ostavljate ključ. Razumije, Andro tražio po cipeli, ne znam, ključ od sobe. Tako da to je bilo. Ića, ti si zaista party manijak, ali onako zdrav. Stari onaj, da ne kažem bojem, pošto ne ideš na takva mesta. Sada, kada smo bili jednom kod Kovača u sobi, u studenjaku, bila je žurka, Ilija je puštao muziku, pošto uvijek pušta muziku. On uvijek pušta muziku. Ali legenda zna tačno ovaj, u koji sekundi počinje onaj gas. Da. Kad kreće deo pesme koji je najjači. Ja lično,
pošto, ajde sad uvek je to neko stanje koje nije baš trezveno kada on pušta muziku, ali on je za mene stvarno najbolji DJ. Jeste. Zašto sam bio neko žurke u Srednjaku, tačno zna, kreće deo pesme, sa čim počinje, zna gde je sredina, zna gde je kraj. Da, nema prelaza nekih ono drastičnih da se poremeti atmosfera. Ne, apsolutno si uvek bio na nivou. Ima algoritam. Ima osjećaj, da, u srštini ne možeš u sred žurke ono pustiš tipa neku... Arsena Dedića. Razumeš, ono, zna se šta ide, a u srštini dosta smo mi to ono forsirali te neke hitove 2000-ih, ono to nas je. Ajde top 5. Koje bi sad ovde pustio pesma da izginemo? A da nije Mitar Mirić, pošto to ono kao zlatna pesma, to se podrazumeva. Nego pored toga pet pesma. Ono, baš kao iz 2000. Nema veze, bilo koji. Ajde, na primjer, početak večeri, sredina i kraj. Nabroj po jedno, može tri. Ajde. Pa dobro, početak večeri krećemo ono sa nekim kao, jel te, popom ovo ono, da li krećemo, uglavnom su mi kretali nekog Džiboni, ovo, a, tako nešto uvode. To, da, tu nešto lakše, onda se polako malo, jel te, kad već krećemo, ulazi se malo u tu. Što ne znači, mi nikad nismo zalazili u komercijalu, klasično. Ne, mislim, ja to ne volim. Znači. Ja gotivim, ali ono, znam da vi ne volite i to. U suštini uvijek se to završi nekim ono 2000-itim, ne znam, kako se veše zove? Kolonija. I kolonija, i onda da se vraća Mana Kokić, ne znam. Tako je, čujem da nju zoveš imenom mojim crveni lak, naivna, ja non će biti i onda na kraju baš ono zalaziš u tu ekstazu i ono pustaš Mitar Mirić, sve, znači ono puca se dok do kraja. Aj, mali ninja. Da, u suštini i sad za mog brata Marića, ja bi za njega pustio samo Bežimo iz grada, Saša Kovačević. I iskustvo 5 godina u Srednjaku, kao što reče malo pre Nikola, je prožeto zaista mnogim tvojim iskustvima i zaista... Jesi u istom bloku bio sve? Jesam. Samo sam promenio na kraju prve godine sobu i od toj sobi sam već 4 godine sad u toj istoj sa cimerom. To je koji blok? Nećemo odati sobu da ti dolaze ove obožavateljke. Ima da kucaju, nećemo će spavamo. U suštini, to sam se setio ono da naglasim, vi ste bili u Patrisu, to je možda moje ono mišljenje da je taj, ka biti brucoš u Stojnjaku, mislim da je to greška. Zato što ono, realno od brucoša mi smo u tom trenutku u mom bloku je bilo ono dvoje, troje, četvoro ljudi, van moje sobe, naravno, možda petoro, i ti realno si nekako izolovan, odeš na faks, vratiš te kući, to, a vi ste nekako imali onu atmosferu, ceo sprat, razumeš, zna se, poznajete ljude, sve to, da. E, već onda druga, treća godina, kad su Damir u mom cimeru došli, ono, drugari, pa ja počeo malo sa njima, pa kad ste vi došli, ono, pa onda Fića Marković koji nas je povezao celu tu, kad smo ono napravili priču, pa onda kreće filijala, sve to, tad već kreće, ono zdrav studenja kakav treba da bude u prvoj godini, dosta može da odustane zbog toga, znaš, jeste to lepo, ima nas, ono, dve sobe, nas petorica, tu se uvek nešto dešava, još različiti fakulteti, to je bilo strašno, uvek je bilo zanimljivo, nikad nije ono da sediš, znaš, smoren, uvek se pije kafa, sve bude, ali već ono treća, četvrta, peta godina, mislim, ono, ima ljudi koji studiraju, znati sami, ono, 8, 9, 10, mi smo u jednom trenutku... Pa je, mislim da sediš upravo između take dvojice. Da. Evo, sam kucem u stola, znam kao da mi smo u jednom trenutku pili smo pre, recimo, 9 meseci, Davir, ja, 8, 9, 10 meseci, u tom trenutku kod nas u sobi 3 momka, u zbiru skoro 100 godina. I dalje su u domu. Pa smo po 30 godina radili, pa se vratili, naši šta je to, mislim, nisu legalno u domu. Da, jasno. Kaže, Damir, ako meni, kako burazeru, pogledaju trojicu, 90 godina i nešto u zbiru. Au, brate, a ne, meni je bilo zanimljivo, zato što Ilija je onaj tip koji dođe u sobu i kao popijemo kafu i krenemo na standardne priče i kaže, brate, ste čuli ovo, pazi ovo, slušaj ovo, slušaj, stalno ima neke priče, znači čovek je ono, brate, radio mi leva u studenjaku, znači sve ono... Sve dođe, ne, tu imam, tu je ono informacija, mislim, studenjak je mnogo lep, još kad leto krene, kad se ono, otvore se klubovi, klupice tu kad se dešava, stvarno veliki je greh, ono, ne biti u studenjaku bar godinu, dve dana, jer prvo, svakakvih ljudi ima, imaš od onih ljudi koji bukvalno samo rade, oni koji samo izlaze, i to kad upoznaš taj mentalitet, što ne gore, ja sad kad vraćam neki film, pogotovo da li ova situacija, da li ovako to, sećam se sebe i u fazonu sam bio, da li onaj izgovor bio vredan, razumeš, ono, tipa, moj cimer sa drugarima ode na žurku i čujem kako je bilo, ja sam, znaš, kao morao da ustanem, recimo, u 9. I onda kad pogledaš, nije, brate, bilo vredno, jer to se jednom dešava, ali opet, šta je problem kod studenjaka, može lako da te pojede. To smo ti ja veoma pričali, zato što on je ono, uvek si je društvo, ono, to je osjećaj koji nemaš u stanu, da ti možeš ovdje da pokucaš na, opet da kucam, odeš da pokucaš na vrata i da vidiš, odjednom piješ kafu, siđeš dole, tu ima ljudi, ali nekako se zarobiš tako da ti život postane samo studenjak. E, to može predstavlja problem. Da. Jel, treba imati te neke ispade, ja koji sam dolazio kod vas u Patris, pa smo zajedno išli, ne znam, hangar, ne znam, ove neke žurke, neke brucošijade, malo da, jel jednog dana kad izađeš iz studenjaka možeš izgubiš tlo pod nogama zbog toga. Da, ljudi iz studenjaka teško prelaze most. Evo došla mi i Benjo. Evo i Benja. Ne, ovo se, ovo svi, ovi likovi iz priče sad okupljaju. Da, ovo je neki novogodišnji specijal. Da. Tako da, ne znam, Natali ima nekih tehničkih problema. Sve u redu, Natali.
Super, važi. Nemoj da vičeš, rekao sam... Nema veze, pre to ćemo isti glasiti. Čovjek iz Dragača, evo da se ograničim, pošto sam malo pre pogrešio. Zaboravio sam da si ti iz Čačka, čovječ. Da, u suštini, svaki put imam izgovor, me ide da pobegu iz Dragača sa 16 godina. Nije pobego, nemoj dalje. Gde cepaš drva, cepaš u Dragača. A, dobro, sad. Evo to, je to to. Tako da, ovaj... ispalio si ga, Benja. Molim vas, ne ometajte emisiju, znači, da ostanemo i dalje. Dakle, Studenjak jest jedna lepa priča, ja mogu da potvrdim, ali reci mi, da li možda postoje neke intrige koje su te vezivale za Studenjak? Da li si kontroverzna ličnost? A, viš kako sad direktno pitanje, malo, nije frkati, a? Sad se Natalija snima, razumeš, ja sam ono po crvenu. E, vidi se, ovaj deo ćemo da ubacimo trailer. Pa znaš kako, svašta je bilo, svašta je bilo. Svašta sam pričao za tebe. Da, mene se ne priča mnogo, nisam, ima tu opasnih igrača koje treba dovesti ovdje, da imate 2-3 sata kvalitetnog broja. Jel misli da si ti doneo koronu u Studenjak? To je bila čuvena priča, to je bilo i na Blicu, nulti pacijent u Studenjaku. Da. Ja sam bio kao, u tom trenutku je bilo, recimo, u Studenjaku kao 30 zaraženih, ono, nas trojica ovdje u zbiru, znamo 330 koji su bili zaraženi, jako sam bio zaključan tu. U suštini, svašta se dešavalo u tom Studenjaku od ono trenutaka da... Do bilo i problema, ono, dešavalo se i povreda i ovo, i da neko polomi nos i ruku i svašta, razumeš, da bude, pa do dolaza... Otimanje devojaka je bilo? Pa znaš kako, to je nekako, ja nisam... Prirodno, znaš, to ide normalno. Znaš. Mala cirkulacija ljudi, razumeš. Ono, pa... Ima ono kao konkurencija drugi blok protiv trećeg bloka, ono, kod... Ja bi se tu diferencijalno... Točno su pomešali. Ima kao ono priča, znaš, tačno se zna koji je blok, kakav, da li postoji. Nije prvi najbolji, mislim, po barom... Uređen je najbolji prvi, ali nekako ima najstrožiji. Da, jeste, a meni je za ovo kao... za ove... Ne, ometam. Benja, sad slika, ovdje nismo se pogubili potpuno. Izgadio sam. Što se tiče žurki, to treći. Drugi, treći, to je ono baš ono udri do zore, razumeš. Ovdje kod nas u četvrtom ima i nema, ali opet ono u nekim granicama, kao jel te normale, kako je okej. Da se ne pretere, opet treba, misliš, ima ljudi koji sutra ustanu na ispit ili ustanu sutra da jel te rade bilo šta, a drugi, treći, to je već stvarno ono, dešavalo se i after i ovo. Nek učitonic. Šta je bilo svašta, pa ti znaš i priču, ono, kad su neki momci krali one protipožarne aparate, one za gašenje, povrede neke glave, nosa, ovo, ono, svašta se dešavalo. Ono. A ti, sad, opet zanimljivo je to što ti, meni je to neverovatno, uspevaš u toku samo 4 dana, od četvrtka do nedelje, da obiđeš 30% žurki u Beogradu. Ja znam, on je onaj Beograd noć. Ne, zato što ja kao, lupam, da se vidimo, četvrtak je klupice, pa posle idemo u filijalu, dobro, sutra sam rezervisao 100 u, ne znam, lupiću sad negde u, ne znam, u kasini, nemam pojma, rekao, dobra, subota opet idemo na klupice, rođendan je ovom, ne znam, badnjaku, pa onda uveče idemo u filijalu, tamo sam za rezervisao 100, rekao, dobro, ja rekao, dobro, rekao, ajde, nedelja, znaš, kao može nedelja, za nedelju kaže, u nedelju nisam još rezervisao, treba tek da zovem, da vidim da li ima 100 sloboda. Posle, kako je dobio koronu, pa dobro, kugu nije dobio. Pa idi, bre, rekao, znaš, ne možeš da ga uhvatiš, tako da on četvrta, petak, subota, nedelju, iću ćeš teško uhvatiti, a od ponedeljka, odnosno, sad je počeo da radi. Sad tek neću da ga uhvatim. Ovo je možda posljednji put da je izašao u javnost. Tu je, imamo tu kao teoriju zavere, to za mog cimera, Damira, pozdrav. On ima neki kao, da li to genetika, ne znam nijakaka, njemu se telo prirodno obnavlja od četvrtka do subota ili od subota narednog četvrtka. Onako ima, doživi neku povredu ovako. Znači, povreda kakav god da je bilo, njegovo telo mora da se obnovi da u četvrtak on bude u filijali. Ja sam počeo tu filijalu zahvaljujući njemu. Pa ti se sad baviš kako se zove biologijom, tehnikom? To u razredu medicina za 1000 volja neće se. Nema te medicine koja može to da... Znaš, ono, kad dođu likovi, tipa, i ono, starija generacija, i ta filijala je nova, ta menzoteka, to ono, generacije izlaze tu, to ne ono kao generacije već 5-6 godina, to ono, 10, 20, 30 godina, ono, ljudi izlaze tu. I to se, ono, ne menja, to ljudi nemaju taj osjećaj da... Moj drug Ćovi, zove me njega, on četvrtkom zna uvek u Studenjaku ima nešto i kao, zove me da dođe, ja njemu uvek pričam burazer, u Studenjaku kad se dolazi od pojasa na dole, ko da si u teretanu krenuo, razumeš, ono, dolazi bata, pantaloničice, bele, lakosta, patike, razumeš, ono, ja ovako, nije, no, dobro. Ale, nije, to treba. Mi u filijalu patike, one, na mašinu sutra, razumeš, ono. Pa ja, znaš ti, Pinča Marković, mi blejmo u sobi,
I kad se kreću mezotekom, kaže odak samo do sobe da se proba bolje. Što se proba? Pa imam patike za mezoteku. Da, znači, tigar čizme, ono, u kondure. Brati, znaš da ti imaš scenu da ono uđeš unutra da vidiš likove koji su malo te ne ono z basketa došli, ono papuče, patike, neke shorts, razumeš, i došao bata tu, razumeš, ono pivo i blej, ono sa likovima. Mislim, taj studenjak i bože. Koliko najviše ljudi bilo u nekoj žurki koju ti pamtiš? Mi smo pominjali Androv rođendan, ja to pamtim, zaista nikad nisam gledao više ljudi u sobi. Čuvena žurka 4-6 soba, ono kad smo spavili Kovaču Dormeo. Da. To su sve momci. Više soba, je li tako? To su momci, ja znam, i iz Užica, Johnny-a, koji je jedan, da li on bio tu blizu, nešto je tako, uglavnom 4 sobe, ono, jedna naspram druge su se organizovali, to je bilo ljudi. Ono, mi smo slušali neke brojke reda veličine stotina da se ljudi prijavljivalo, dosta njih ilegalno ušlo, to ja mislim da je možda najveća žurka koja je bila ikad, ono, slednjako, znači on će 4. april i te, razumeš. Da. Mislim, ono, ljudi malo kažemo, te 4. april nije to što misle, razumeš, to baš nije studenjak. Da, to sam ja sad isto htio da kažem. Ja sam, dok sam živio u Patrisu, išao 4. april u studenjak i meni je to bilo kao, ne znam, ono, beer fest, razumeš? Da, da. Ništa mi nije bilo nešto mnogo drugačije. Više sam volao 4. april što smo mi preko dana išli u neke pubove, družili se, zezali se, pa tek onda odemo u studenjak, a sve ostalo što nije kad nije 4. april je u stvari pravi onaj studenjak. Jeste, pravi ona priča, mislim, i kafe, i druženja, da, i menza, da, i sve. Mislim, taj 4. april, to ti je ono jedina izgovor, kao imaš da momci ono uzmu da počnu pivo 2-3-4 sata popodne, razumeš? Ono, uglavnom, kreće sve kasnije, ali taj nekako, ima ta neka atmosfera, ono, izađe se taj četvrtak ili subota, i onda se sutradan, ono, idemo na ručak, jel te, pošto se na doručak ne ustane, i onda jedemo, jel te, neku čorbicu, supicu, tu dođe Zoki koji kaže, baćo, šta radi smo, ono, juče, i onda tu razmenimo iskustva, popunimo šta je, razumeš, bilo tu, i onda posle toga odemo, pijemo Coca-Cola na trgu, razumeš, negdje. Da. Što Natali pokazuje ove pantomime. Danas su nam ljudi pokušavaju. Pokušavaju da nađem sliku. Sjećaš kad je Ića ostavio cigaranu da gori na sudoperi. Joj, Bože. Kad smo ti i ja došli u sobu, nema nikog u sobi, a cigara ovako stoji. Neko puši, znači dalje, to mi ga ne vidimo. A reci mi sad, gde jedeš, u Gaku ili u Žavcu? To ne smem da kažem. Leden li tamo rivačka. Otvorio vam se Stepin Vajac. Stepin Vajac, sam je letos kad sam kod Čkonja živeo, taj Stepin Vajac su me navukli, on, Laki, Viktor, oni samo su tamo jeli. Dobro mesto, loša lepinja. Pazi, meni je tu, to je uvijek bilo, to smo ti i ja pričali, Fićo, ja, mislim ti i ja, taj studenjak uvijek imao taj problem sa hranom, razumeš, ti, ono, imaš masu stvari, jeste, ti imaš masu stvari tu, ali nemaš ono dobro parče mesa, razumeš, nešto se pojede. Sad otvorio taj Stepin Vajac, svi ga hvala, ja još nisam jeo tamo u studenjaku, jeo sam ovamo, ali ono, kad budem došao na duže neke staze, verujem da će se ići tamo. Isto je sve to Stepino, tako da isto. Ma da, brate. Ne, sluši, sad se zaposlio, sad očekujem ono, dedinje. Neki suši, neke. Poznat si po tome da voliš se Eko Marić. Poznat si po tome da voliš te tako neke intrigantne priče. Kako sam nekako za Arkana? Da, htio da te pitam, u stvari, da li ti misliš da je Arkana Kipru? Gledajte, ne smemo, će me veliko startuje po ulici. Znači, ozbiljno se sad priča pominuta stvarno na Kipru, pa me interesuje da li ti stvarno... Ja ne znam da li na Kipru, ja znam, naprijed, neke druge stvari znam, čuo sam da je Tupak na Karaburmi, to mi je rekla drugarica kao da ga vidjela tamo, kupila pljuge, to je ono što znamo od tih intrigantnih tema sad. Zarkana, ja mislim da jeste. Na Kipru baš. Na Kipru. Još je postojeno, još jedno problemsko pitanje, gde sam ja imao zaista, pošto je ovo prethodno bilo, ali postojeno pitanje gde sam ulazio zaista u burne rasprave, ajde, nećemo, diskusije sa ljudima sa ETF-a, ali sa drugih fakulteta, mene interesuje da, šta ti misliš o tome za uvođenje srpskog jezika na ostale fakultete? Da, u Beogradu. Znači, kao neki izborni ili, jedno semestra. Obavezni, ali ne da se ocenuje. Ja bih uzeo kao obavezan predmet, zato što mislim da je dosta, i ti ako ti pišeš te naučne radove, oni moraju budu, razumeš, napisani, ti ćeš biti akademski građanin jednog dana. Mislim da je tu dosta u prethodnim, ono, možda ne bi moralo kada bi imali jaku, razumeš, pravopis i gramatiku, na primjer, u srednjoj školi. Mi smo uglavnom bili književnost išli. Čak nije ni ta književnost, nije toliko zapostavljeno. To je isto zanimljiva tema. Te neke, sad, da li je posao fakulteta te uči opšte kulturi?
Da li treba, na primjer, kod nas da imamo opštu kulturu, ne znam, iz književnosti, iz muzike, ovoga, onoga, ili da li treba, na primjer, na društvenim naukama imati opštu kulturu prirodnih nauka? To je, na primjer, sam ja primjenio... Krepsov ciklus. Znači, ja se slažem sa tim što hoćeš da kažeš, a mogu je zanimljivo je, na primjer, protiv pitanje, sad da budem ja kao, jel te, a ja vas pitam nešto. Tu, na primjer, dosta mi imamo ovih zabluda, ne znam, oko od vakcina, ravne zemlje, ovoga, onoga, dosta toga povuče taj koren u tome što mi nemamo tu opštu kulturu prirodnih nauka, da, razumeš? Jest. Ti sad misle kao, znaš, odješ, napišeš formulu, to je prirodna nauka. Tu trebaš osjećaj da, razumeš, da kao neke devojke ne može znaš, da budeš punjač u trofa. Ja se slažem sa tim i to ima zaista smisla da problem, koren problema tog da se u srednjoj školi ne radi dovoljno i svi se vade na to da bolje radimo u srednjoj školi, ne bi nam bilo važno da imamo na fakultetu. Ali ja smatram zaista, ja sam gledao, Andro mi isto sad pre pokazivao neke zadatke koje ste imali da na nekom testu ili ne znam nija šta, profesor potpuno nepismen. Jeste, ne mogu da verujem da doktor nauka može da sastavi onakve zadatke. To ne može baš tako. Znači, ja ne mislim da vi morate da čitate neka dela i ne znam šta znate iz pravopisa jezičke kulture, ali osnovne stvari, kao budući arapski građani... To čak ne mora da bude da se ocenjuje, nego samo da imaš ono kao potpis. Da prolaz, da prošopao. A recimo, možda tu treba neka još dodati neku akademsku čestitost, neki taj princip akademskog rada, razumeš, da ti imaš tu ideju šta znači pisati naučni rad, da to bude u skladu da nisi prepisao, da nisi ovo, da nisi ono, razumeš, i to se dosta malo priča oko toga. Tek kad kreneš diplomski, ti imaš ideju, znaš šta znači je to akademska čestitost, a mnogo je bitnije to od ranije krenuti sa tim radom. Izvim, prekinuo sam. Fićo, hoćemo ga testiramo. Matematiku. Nemoj, brati, nemoj života ti. Nisam računao na Digitron. Na pamet. Ajde, reci neki broj. 32 puta. Puta, to ga prži. Puta 7. Čekaj, uzim Digitron. 32 puta 41. Razer, ovo nisam digitron, stvarno ne mogu to. Ali dobro, nije on ta teti. To su već ono, obično ljudi koji to znaju, nemaju pojma ove ostale stvari, znaš. Ništa, evo, ajde ga ispitamo nešto. Šta mi znamo sa od tih elektrotehničkih stvari, da ga ispitamo, ga pitam. Generalno, ono, i fiziku, i matematiku, kod toga, mislim, matematika, ajde, dženje, tu nema nešto kao ono da se mnogo zna, ali... Fizika tu neke ono osnovne stvari, da imaš ideju šta se dešava, kako se desi, šta... Kako funkcioniš uopšte život oko nas? Pa da razumeš da ne možeš da kažeš... Kako funkcioniš ovaj diktafon oko mi snimamo? Ovo, brati, tu moram ti dovedem nekog ozbiljnijeg oko toga. To nešto snima, pa se to, taj signal, ono, analogno prelazi u digitalni, pa se to prebaci u neke formate, pa ide dalje, sad kojim impulsima i kako, ja ne znam. Da si ga pitao za pacemaker, pa da ti kažem ovako za diktafon, on svira i harmoniku. Da, to je viš zanimljivo, isisiraš harmoniku. U suštini, ja sam, znaš kako sam imao pisao muzičku školu, vrati, to je najjača stvar. Fazan, tata, sestra, ja smo išli, ono, bedemo i muzička škola ti tu odmah kod bedema. I ono sad, ali ne znam da je to kurvinski, kao znao, nije htio mi, kažem, kaži, vrati, vidi nekako gužva dole u muzičku, kaj vidimo šta je, ajde. Došli tu, kaži on, dele džaba, ovo, znaš, kao. Pravio sam te sa prijemni. Ja rekao, kao, dobro, kao, ajde, ja nemam ideju klinac, ono, mislim da imam 5-6 godina koliko sam imao. I on ulazi tamo, kaže, ajde neki ritam, ja taj ritam, kaže, aj mi otpevaj nešto. Ja krenu da recitujem neku pesmu, znaš, kaže, ovo je muzička škola, znaš, ovdje se peva. I ja rekao, kao krenem da pevam. I ja sam bio možda jedan od retkih u toj generaciji koji nije čekao listu, nego rekla kao on odmah, hej, kao ti si primljen, koji ćeš instrument? Ja rekao, svi su bili ono klavir, gitara, to je to, ja rekao, pa je harmoniku. To, brale, kad da svira. Ja sam imao mnogo dobrog profesora. Tu su bili uglavnom neki valceri, neki tango, razumeš, nešto što tu ima stvarno harmonika. I meni to nije toliko privlačilo, lepo je tu. I onda sam za bataliju godinu dana nakon završene muzičke, i onda sam krenuo zbog društva da sviram ono za svoju dušu, dal narodnu, dal Sašu Kovačevića, razumeš ono. I to ti nekako ono bude draže, jer... Ovo sviraš tango, pa sviraš, mislim, redko koga ja sviram tango, vi da igrate, redko koja je to situacija. Ovako kad sviraš nešto, razumeš, da li to bilo preko dana ili uveč, neko kad neko zapeva pored tebe, ti bude draže kao, ajde, sutra ću još malo da budem bolji oko toga. Da. Kaj ti omiljeni naš harmonikaš i u mojih srećom? Ja mislim da Ljubiša Pavković. Mislim, njega kod njega volim zato što nije ono, da se ne uvredi niko taj seljana stil, razumeš, ono, nema lepljanja para na čelo, nema ono tu, on ti je baš ono maestro, mislim, on, da li vodi još uvek RTS-ov orkestar? On je narodni. Da. Ja mislim da je to Vlada Panović. Znam da je on pre vodio, ali ne znam da li vodi. Znači, vjerovatno ne vodi više sad. On je u suštini meni bio uvek onako kulturica lik. Znači, uvek ga vidiš ono u delce, tu nikad nema nekog iživljavanja level, ne znam, kemiš. Nego uvek je ono kulturica, sve to. Čak mislim da on ima velika priznanja. Da, i svetska. Tako da...
pazi, ta harmonika može bude mnogo lepa, ali uvijek ima taj, zbog naše jel te područje, uvijek imamo taj kao... Da, da, lepljenje. Da. Koliko su ti nalepili ovaj paranače? Nisu mi sve lepili za harmoniku, lepili su mi za pevanje. Peo sam, nije život jedna žena od Miroslava Ilića, peo sam katastrofalno loše. Znači, ono, pušio sam pre toga, dobio sam 130 dinara, sam ja upamtio, mi je bilo u košulji, a ispalo mi još dole, pošto nije bilo upasana košulja. I onda kad sam čuo snimak posle toga, mene bilo sramota, ono, htio sam vratiti 130 dinara. Ja sam zapio na jednom rođanu i žena jedna dala 500 dinara, ja mislio da mi ona dodala dan harmonikaš, ja njemu stavio, kaže, pa dala sam tebi, bre, šta njemu daješ? Ja rekao, nema veze, svira on, stavim da, tako da ne veze. Bravo. Ića, mislim da to... Koliko tema smo pomenuli, koliko oblasti u kojima si ti zaista i dobar i jako upućen, dovoljno govori o tome koliko si svestrana ličnost i koliko si apsolutno odgovorio zahtevu da možeš da budeš gost u našem podcastu i nama je zaista drago zbog toga. Ono što je meni lično drago, a verovatno će Nikoli biti drago, ne znam da li znaš, Ilija dosta čita knjige. Ilija i tekako je upućen i u svjetsku literaturu. I vidi se to po načinu kako govori i kako uopšte komunicira. I skoro kad smo se sreli u Čačku, nešto nosi neku knjigu ruci, rekao, šta je to? Biblioteke uzeo Ljermontova i Puškina. Tako da, ozbiljna stvar, ozbiljno štivo i time još jednom pokazuje da zaista nije tipski ETF-ovac, da sad nekog ne uvredim. Naravno, ja sve njih mnogo volim i oni su meni dobri drugari, da ne kažem cimeri. Soproštenjem cimeri. I zaista drago mi je to i Benjo je došao. Andro je tu, Natalija naravno koja snima. Sve ih puno pozdravljamo i zahvaljujem se što su bili oni danas ovde. To. Tako da ovo je bila zaista jedna... Trojica iz Patrije. Ne, sva trojica si. Samo su iz Patrije. Ko se prebacio sad? Andru i ja smo sad stojenjako, Benjom živi u stanu. Počomari čovjek. Benji ima potencijal da bude jedan od ovih što ima 90 godina u zbiru. U zbiru. Tako da, obično uvijek imamo preporuku. Gost preporuči film, seriju, knjigu, pesmu. Pacemaker. Neki imaš neku zbirku da nam preporuči, neku dobru zbirku, onako zadatak. Vene, 1, 2, 3, 4. To nije u zbirku iz elektrostatike i elektromagnetike. Odlično, to mi je. Mogu da te pozovem ako mi, kojim slučajima, da ne verujem za škripi. Ima većih, možeš mene, naravno, ja ću ti preporučiti nekog drugara, jel te, koji će to da uradi za manje pare. Znaš da se, ne znam, kod vas, uvijek su se klali kod nas, ono kao, da li Vene ili Ognjanović, onaj krugova, zbirka. Jer kao, Vene je, ono... Imao je otprilike na 10 zadataka, imao je 2 zadatka su ono falš, imaju grešku neko. U suštini mi smo oko toga, ne znam, dosta fali ti problema sa udžbenicima, mnogo kod nas na fakultetu. To se uglavnom od Rusa prepisuje, koliko se shvatio. Da, Rusi imaju ta Ljaškova zbirka koju su nam utuvili u glavu. To je ljudi napravljeno ono gde neki Rus uz bukvalno sveću napravi to za svoje učenike. Niste svesni, to kompjuter više ne može da reši, razumeš, koliko je to level. I to tebi nekoga da drljaš, razumeš. Jede turšiju, pije vodku i piše zadatak. Sam misli ti level kad mi dobijemo zadatak da rešavamo bez digitrona. Znaš, ono, radiš neke logaritme, neke stvari, reko, po razviru nisam komp, razumeš, kao znaš, ići te prepisujete. I preporuka. Preporuka. Serija Kosti. To sam ja preporučio. Veća ona misli, ne, moraš nešto drugo. Pa, u suštini, poslednje vreme sam... Možeš i muziku, možeš bilo što. Od muzike, mislim da smo dosta preporučili od domaćeg 2000-te, idite na 2000-te. Koju bi sad pustio pesmu onako da izludimo? Imaš jednu pravu pesmu, znači bilo koju iz bilo kog žanra pusti, da sad pustiš ovde da izgori ova kabina. Ima jedna krčma planina. Jao, video se svet. Krčma u planini. Sad da razvučeš harmoniju. Sjetio sam se filma, da li se zove Chronicle ili Chronicles? Dobro. U suštini kao od tri, tu je Michael B. Jordan kad je bio mlad, mnogo glumi, mislim možda to je jedna od prvih uloga, njih trojica potpuno različite stvari, Michael B. Jordan kao predsjednik odjeljenja, sve to, ovaj drugi kao ono potpuno povučen incel neki, ovaj treći koji je tu negdje između njih dvojice i oni se nađu igrom situacija, dobiju telekinetičke sposobnosti, počinju pomeraju objekte da lete i onda kako to se utiče na njihov život. Meni se strašno svidio film, a lepo je ocjena, nikada nisam vidio reklamiranog, onda ti neko kaže kao pogledaj to,
tako da ono, to sam ja pogledao, ono, bilo mi je okej, okay, a mislim ne traje mnogo, tipa sat i po dva. Da, super, to, to nam treba, to nam treba, ne. Ma malo, zašto. 5 sati, Sparta kad sam gledao, Lorenzo od Arabije. Dobro, ništa. To je to. Hvala vam što ste me zvali, ovo je stvarno jedinstveno iskustvo. Samo da kažem, ovo je pravi gost, jer je on došao, ti si specijalno zbog emisije došao, tako? Jes čačka, čačka. Da, da, tako da ovo je velika čast. Kartu ti ne plaćamo. A, dobro, Bože moj. Srećno sam se uvalio u besplatne prevoze, tako da nije strašno. Znaju dragačeci su uvek ogrebu, tako da nemoj da pričam, nisi dragačeva, nemoj to više da si rekao. Sakrio si u maline, u hladnjači se prevezu do... Ne, momci, ovo mi sad ide u CV, mislim sad posao, pa ajde, neće biti, ali za neke buduće stvari. Za neke buduće stvari, izvini, molim te, kaži neku devojku, kao, ja sam ti bio onaj gost u onom podcastu Difton, kom, pa, podcastu Difton, evo, slušaj svi. Ukućeš samo na Instagram, vidjet ćeš se. Da, da, da. I čao. Hvala ti puno, još jednom i vidimo se. Vidimo se. I dragi moji, ovo je bilo, najduži gost. Ja znači, maratonski, ono, Ilija, ko bi rekao će nam najduži gost, najduži je priča gost sa ETF-a. Pa, da, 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 pored ovoliki silnih filologa, pazi, Ćopa, Marina, Mikić, Irena, Tacuja, Irena, sve. Pa i tvoj brat isto kad je bio. Da, sve. I poslije, pored sramota. Sramota. Ilija, sve si ih premašio. Da, da, da. Tako da, ovaj, ne znam šta bi rekao još. Ne znam što sam se ja prodrao sad, što sam želao da Milija čuje iz kabine, ovo je bilo jako neartikulisano. Ali, ovaj, pa ne, eto, to je to, nećemo dalje, dužimo, ljudi, hvala vam što na slušanju. Kažem, preporuke, preporučujem vam da ništa ne gledate. Nemojte slušati ni vesti, da, da, da. Ono, kao preporuka vakcinišete se, kao vršio propagandu. Preporuka, ja preporučujem Kineza, kinesku vakcinu, Fičko, verovatno. Pa, mislim, ne, šta preporučujem, svako po svom nekom nahođenju, da kažem da su 100% okej, okay, ne se, znam. Kako vam se svidi ambalaže? Da, e, pa pazi, ja verujem u Borisa Johnsona. Veruješ u Borisa Johnsona? Verujem u Borisa Johnsona, zato da su onaj klip kad Boris Johnson, on je stvarno retard bajke, kada igra, šta igra, da li, futbol, da, s nekom decom, znaš ko političar, koji je kodac kada igra? E, od prilike, ovaj, klinac je išao i ovim nešto uklizao, nešto drugo je katapultirao. A druga scena sa Borisom Johnsonom, kad nešto kao, on, isto to kad političari hoće malo da se približe narodu, pa Vučić kad igra da, basket. Da, od prilike, da, slično tako je bilo. I ovaj, Boris Johnson nešto briše neku stolicu. Ono izgleda, ja ne znam da li jedna osoba brisala onako na stolicu, kaže moj drugar Čopi, kaže, vidi se da je proveo detinjstvo na nekom dvorcu, brate, da nikad... Aristokrat. Da, nikad nije ništa ovaj, radio fizički. Tako da, ovaj, Boris Johnson, ja sam Xi Jinping. Xi Jinping, pa eto, vidjet ćemo. Samo nek bi, nek bude antitel. Nek bude, da. Da, pratit ćemo ovo izveštenje. Ništa, ljudi, hvala mi što na slušanju, verujemo da je bila zanimljiva emisija, do narednog slušanja. Tako je, ostavit ću vremensku prognozu, sve ono što ide. Da, tako da, ovaj, i uživajte, šta vam kažem, dolazi proleće, pa ajmo malo napolje da izađemo iz ovih doma. Da, ništa, vidimo se. Pozdrav.